Halo. Ćao Tina, šta radite? Super, kako je Valentina? Super, evo, ja ništa, sad sam malo učila i sad sam planirala da snimim video 24 sata u ljubičastoj boji. Jao, nemoj da pričaš, i vi ste isto snimili taj video. Isti video, jao, ja ne mogu da verujem da smo snimili isti video u isto vreme. Ja sam sad planirala da snimim. Pa super, onda možemo da snimamo kolab. Super, onda, ajde. Ajde, super, vidimo se. Ćao! Ćao svima, dobrodošli u moj novi video. Današnji video bit će kolab sa Tinom i Valentinom, a tema kolaba bit će 24 sata u ljubičastoj boji i odlučili smo da snimimo video sa istom temom, ali prije nego što počnemo sa videom, vi ga obavezno lajkujte, prijavite se na moj kanal, pritisnite zvonce, zapratite me na Instagramu kiki_Miljković, 07 i na TikToku kiki_Miljković i obavezno zapratite kanal Tina i Valentina, odgledajte njihov video i mi možemo da počnemo. I evo nas, dragi moji, vi znate šta je najvažnije kada se snima video u nekoj boji, naravno to je garderoba, tako da ja ću sada da nađem neku garderobu u ljubičastoj boji, a prvo idemo do mojih ljubičastih ormara. Kao što vidite imam cijel niz ljubičastih ormara i sada ću da pronađem neku garderobu u ljubičastoj boji. Društvo, evo u mojoj ruci se nalazi ljubičasta garderoba koju sam našla, tako da sada ću vam je pokazati. I evo ljudi, ja sam svoje ljubičaste stvari koje sam našla stavila ovdje i sada ćemo vidjeti šta ja to imam u ljubičastoj boji. Dakle, prvo ću vam pokazati ovu običnu ljubičastu majčicu. Zatim imamo ovu majčicu bez rukava u ljubičastoj boji i pozadi ima kapuljaču. Onda imamo ovaj ljubičasti duks koji ja obožavam zato što je mnogo širok i pufnasti mekan, tako da ga obožavam, ali nažalost ne mogu sada da ga nosim zato što napolju ima 100 stepeni. Zatim imam ovaj duks koji se meni mnogo sviđa, on je u nekoj lila, ljubičastoj roze boji, tako nešto i pozadi ima kapuljaču i ovo mi je omiljeni duks. I imam ove helanke, to je jedini donji deo koji imam u ljubičastoj boji. Ljudi, ja sad odah da obučem nešto od ovoga, pa se vidimo za koju sekundu. I ćao ljudi, evo da vam se javim, ja sam se prespukla, obukla sam ovu ljubičastu majčicu, obukla sam ljubičaste helanke i dole imam ove crne čarape što nije dobro, trebamo mi ljubičaste čarape, tako da sada idemo da vidimo da li negdje imamo da se kupe ljubičaste čarape i ja vam se javljam. I evo me u prodavnici, tražimo ljubičaste čarape. Wow, pogledajte kosu u raznim bojama, pa ovo bih mogla da iskoristim jer živim život u ljubičastoj boji. Mogla bih da kupim ljubičastu kosu i da zamolim mamu da mi ponovo uplete pletenice. Šta mislite, da li će pristati obzirom na to da sam morala da ih raspletam zbog škole? Uzeću jednu i vidjet ćemo, a pogledajte sada ove slajmove. Mogla bih da odaberem neki lep u ljubičastoj boji. Ljudi, ja sam krenula po čarape, uzela sam sve osim čarapa. Vidite ovaj ljubičasti lak, sada ću njega da uzmem i trčim po čarape. Mama! Tata, gdje je mama? Pa kako je to ljubičasta kombinacija? Pa evo, danas živim život u ljubičastoj boji, obukla sam i ljubičastu majicu i helanke i sve ljubičaste i kupila sam neke stvari, ti se sviđa? Ma sviđa mi se, ti svaki dan živiš na. Pa super, a gdje je mama? Nije tu u Kragovicu. Ali nema žurke, nemoj da se nadaš. Ma kakva žurka, bre, pušti žurku, da vidiš šta si sve kupila. Evo, kupila sam ove ljubičaste pramenove, da mi mama pravi pletenice, ali ona sad nije tu, ne znam zašto. Kako da ti pravi pletenice kad ne svoš zbog škola? Pa dobro, nema veze, smislu ću nešto nagovorit ću. Ti ne možeš da nagovoriš jer ti danas živiš u ljubičastoj boji, a ona dolazi tek sutra. I šta ćeš sad? Pa kako tek sutra, pa pogledaj kako sam lepu kosu kupila, pogledaj kako bi meni ovo dobro stajalo. Vidi ovo kakva je ljubičasta boja, prelepo je, moram ovo da... I, tati, imam ideju, pa možeš ti da mi praviš pletenice? Ja da ti pravim pletenice? Pa da. Ja? Jesi ti sigurno to? Pa što da ne? Ja, tata, vidi, kupila sam i ovo skrenči trakicu, vidi kako je lepa u ljubičastoj boji, ima i mašnicu, mnogo je lepa. Jaj, baš je lepa. Da, prelepo je. I idemo dalje, tata, dalje imamo jedan slajm. To meni daj.
Daj mi te slajmove ljigavce, ja to volim. Daj meni. Kako? Lijepo izvadiš, mada ovdje ne može sve da se izvadi zato što je mnogo duboko. Ovaj ti ništa nije dobro. Ali je lijep, vidi kako ima lepe šljokice. Ali nije loš, vidi. Pa okej je. Boing. I ljudi, evo ih moje ljubičaste čarape koje ću sada da obujem jer sam zbog njih i krenula u prodavnicu. Super su nežno ljubičaste u istoj boji kao i Helenke. Jao ljudi, baš mi je žao što mama nije tu. Htjela sam sa ovim da mi isplete one pletenice, mislila sam kao što sam letos imala da mi isplete, ali ne može pošto nije tu i sad su mi baš pokvareni planovi, a ipak ne bih baš voljela da se tata igra sa mojom kosom, tako da sam ja odlučila da stavim ova dva ljubičasta pramena na kosu. To bi trebalo ovako da se stavi i onda da imam dva ljubičasta pramena. I evo ga ljubičasti čaša, njima ću prvo da očašljam kosu, a zatim ću staviti ljubičasti pramen. I sada uzimam ovu kosu koja je u stvari pramen, ovdje imaš nalicu i sada ću to zakačiti za kosu. I evo ovako izgleda prvi, sada ću staviti i drugi. I evo je moja nova frizura, meni se mnogo sviđa, pišite mi da li se sviđa i vama, mogli bih i da se ofarbamo ljubičasto, meni se ovo sviđa. I ćao ljudi, evo da vam se javim, ja sam sada u kolima i tata nas vozi na Adu. Tamo ćemo vidjeti da li ima neki ljubičasti bicikl da se iznajmi pa da vozim, ako ne, onda neću voziti bicikl, ali nadam se da će biti. I moram da vam kažem da vi se mnogo sviđaju ovi ljubičasti pramenovi, možda bi mogli stvarno da ofarbam kosu tako, ali ne znam, vidjet ćemo. Ajde, javljam vam se kasnije. I ljudi, sloboda, priroda, uživanje, nema škole, nema obaveze, nema ničega, danas samo uživam. I ljudi, trčim da nađem ljubičastan bicikl, ja se nadam da ću uspjeti u tome i nadam se da ima ljubičastan bicikl, tako da sada idemo da vidimo. I evo stižemo do mesta gdje se iznajmljuju bicikle. Čini mi se da vidim ljubičastu. Super, našla sam ljubičasti bicikl i mogu da ga vozim. I evo ljudi, ja sam malo pre završila sa vožnjom bicikle i moram da vam kažem da sam mnogo žednala, tako da sad idem da vidim da li ima neku ljubičastu piće ili neki sladoled možda. Dobar dan, da li možda imate nešto u ljubičastoj boji? Imamo nešto specijalno za tebe. Sad ćemo praviti. Jao ljudi, ovo skroz curi. Možda ovo i nije pravo ljubičasta boja, ali je preukusan. Liči na ljubičastu tako da se važim. I evo ljudi, ja sam uskoro završila sa sladoledom i kada pojedem sladoled idem da vozim rolere. Uj, ovo grmi je u ljubičastoj boji. I evo ja sam sela i sada ću da se preobujem i da obujem rolere. Inače, roleri su u sivoj boji, ali imaju ovo ljubičasto, znači imaju neke ljubičaste detalje. Jao ljudi, pogledajte koliko sam isprljena Helenke, to je od bicikle, baš mi je žao, ali ću moći da se operem. Evo ih moji roleri i sada krećemo u vožnju.
I ljudi, evo, završili smo sadom, a sada idemo malo do Lidla da vidimo šta ima tu da se kupi od ljubičastih stvari. I evo ljudi, približavamo se Lidlu i ja uopšte ne znam šta ću tu danas jesti i stvarno ne znam šta postoji u ljubičastoj boji da se kupi, ali evo sad ćemo da vidimo. I ljudi, ja sam zaboravila da vam kažem, ponela sam i ovaj ljubičasti kišobran u slučaju da počne da pada kiša. Ne znam baš da li će padati kiša, ali eto, u slučaju da bude padala, ja imam ovo. Ali pošto ne pada kiša, ipak ćemo ga slopiti. Evo, uzela sam kolica i penjem se polako uz pokretne stepenice. Ulazim, a nemam pojma da li ću nešto naći za sebe. I evo ga grožđe u ljubičastoj boji, to. Uzet ću malo više da imam za ceo dan. Mogu i ove štrudlice, a mogu i ove bombonice, ljubičasto im je pakovanje. Sad prelazim na čokolade. Nije važno što je čokolada brown, važno je da je pakovanje ljubičasto. Zatim uzimam ove gumene bombone, jer u ljubičasti su kesi. Tu je i voćni jogurt, uzimamo šumsko voće jer je šumsko voće ljubičasto. A sada uzimam sladoled od borovnice. Ja, vidite ovo ljubičasto, mogla bih ovo. Mogla bih i ovu kremicu za ruke, onako mi je ona koju imam kod kuće pri kraju. Ove bombone obožavam i sada da vidim da li ima neka u ljubičastoj boji. To ima. Evo još jednih ljubičastih bombona, ali one su tvrde. Uzimam njih i još ljubičaste žvake. Ja, nisu ove ljubičaste. I to je to. Evo, kao što vidite, Vuk i ja izlazimo, a kolica su kod tate. I evo, sada smo završili sa kupovinom i u kolima smo. Ja sam mnogo ugladnila. Vuče, da li bi želeo da nešto grisnemo od ovih ljubičastih stvari? Pa ti možeš samo ljubičasto, a mogu šta god. Dobro, ajde da vidimo onda šta smo kupili od ljubičastih stvari. Imamo ove gumene bombone. Koje su moje? Nisu, kako koje? Ljubičaste kesa, bombone nisu. Pa, ljubičaste kesa. Onda jedi kesu. Pa daj, Vuče, podelit ćemo. Dobro, idemo dalje. Onda imamo ove kao tofite u ljubičastoj boji. Zatim imamo voćni jogurt. Ćeš valjda ceo put da snimaš šta si kupila, daj da pijemo taj jogurt. Ajde. Ja, što je dobar, šumsko voće. Vuče, ali se tebi sviđa? Super je. Da. Dobro, Vuče, popili smo jogurt, ali sada da pređemo na ove bombonice. Ajde. Ok, ovdje ima... Ok, ti dobiješ 3 evra. I evo ljudi, da vam se javim, ja sada ležim i odmaram, trenutno sam sa Vukom i tatom i malo pre smo gledali neki film, odličan je bio film. Ali film nije u ljubičastoj boji. A dobro, ćuti tata, nemoj da odeš i sada idem da se tuširam. A što ležiš na belom i crvenom? Pa to se sad ne važi na čemu ležim i na čemu sedim, onda najbolje da ne smijem ni da hodam po nečemu što nije ljubičasto. I kao što sam rekla, sad idem na tuširanje, pa vam se javljam. I evo me u kupatilu, sad idem da se tuširam, a za tuširanje
tuširanje ću koristiti ovaj gel za tuširanje i kao što vidite on je cijelo ljubičasti boj. Pogledajte kako je lep i ovaj ljubičasti peškir. I evo ljudi, ja sam se spremila za spavanje, obukla sam gore ljubičasto, dole ljubičasto i to nije ono što sam danas nosila, naravno već sam se presvukla i to ću koristiti za spavanje kao pidžamu. I evo ovako sam ja spremila krevet, stavila sam ljubičasti jorgan, ispod imam ljubičastu posteljinu i naravno ljubičasti jastuk i gore iznad imam ljubičaste balone, tako da i to je super. I imam ljubičastu lampu, sada ću da vam je pokažem. Pišite mi da li vam se dopada moja lampa, ja je mnogo volim. I ja ću sada da nagram, da se ušuškam u krevet i pisat ću u ovoj ljubičastoj fascikli sa ljubičastom olovkom. Ona ima ljubičastu pufnu gore, pogledajte kako je lepa. I sad ću da pišem dnevnik. I dragi moji, to je bilo sve za ovaj video. Obavezno pogledajte i Tinin i Valentinin video. Lajkujte ovaj video, prijavite se na moj kanal ukoliko niste, pritisnite zvonce, zapratite me na Instagramu, na TikToku i mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!